9:15. Zakasnio je. Vole bi da je Patrik već ovdje. Zašto? Dosadno ti je sa mnom. Možda je njemu dosadno. Mi smo poranili kao budale. On mirno sedi u kafani. Slušaj, šef nas je pozvao za 3. Dolazim odmah po tebe. Nije rekao zašto. Opet rupa na stanici. Ukrali nekom seljaku par pilića. Tako nešto. Ukupna šteta oko 2 miliona. Šta? Otvoren je jedan vagon, ali bomba je bila ispravna. Dobro. Čekam te. Već su počeli da nas obilaze. Ako vi ne osjećate mrežu, meni ona već žulji leđa. Ovo nije ni prvi, ni posljednji islednik koji je obilazio stanicu. Vratit će se kući, napisat će izveštaj. Pa ti ne znaš, ti nemaš rada na straži. Pa dobro, šta sada hoćeš? Pa rekao sam, treba ostaviti vagone na miru. Ja neću sve da rizikujem. Ne znam šta bi tvoja žena rekla da te čuje. Šta bi rekla? Pa navikla se već na krupnu lovu. Ako opet spadne na tvoju plaju... Slušaj, se ja mešam u tvoje stvari. Ja sam došao ovdje radi islednika, ti pleteš moju ženu. Pa kao da sam vam glave od betona, pa čim se islednik pojavio, nešto mora da se deši. Ja dalje ne idem. Gde si ti sada? Daleko. Imam dosta briga. Ja ne mogu da ti pomognem. Volela bih kad bih mogla. Pomoći ćeš mi ako me ostaviš na miru. Ali sad je i meni dosta! Što smo krali, takav je bio dogovor. Ali što si nas uvalio u ubistvo! Vidiš li ovo, Jordane? Dok to imam, ja vas neću pustiti da sve upropastite, razumeš?